Dobar dan. Jel mogu da vas pitam? Jesu to vaše rukotvorine? Moje. Vi sve radite? Da. Sami? Pomažem i snajit. To je od drveta? Ne. Nego? Plastika? Od novine. Hm? Od novine. Od novine? Kako je to tajna od novine? Neću te dodati tajnu. Ma mogu dodam, a? Šta novinu, šta uradite, na kvasce, šta? Ne, novinu prvo isečem na nekoliko dela, pa je motam siglu, pa zalepim, pa posepletem. Ono ispadaju štapići, kao da... Ja, pa to mnogo posla treba. A? Treba, zabavlja se baba. Hoće li se proda nešto, kako ide? I recimo, koliko košta jedno ovako? Ta šolja košta 150. 150. Odavde ste, Piroćanka? Da. Jeste radili negdje? Jesam. Prvi maj. Prvo maju. E, me znate? Znam. Hm? Znam. Pa što ste se udaljili tamo? Je li to zbog stolice? Pa tu sedmo. Pa imali da ste već prodali nešto? Pa ima, prodala. Originalno je, fino je, nije kič. A ovo? A to je od selotejp što ima. Znaš selotejp što ima, to motaš. I pozdravim je Anđelku. Obećavam da ću dođem da kupim. Motali ste tako novinu i palo vam na pamet. I čime farbate to? Fasadex. Ali gledajte koliko je to čvrsto. Pa se to se izlakira, pa možeš da ga bacaš, ne može da se slomi. Mnogo dobro. O, ima lepše stvari. Ima lepše mnogo stvari. Nas dječevi kad bi pravi naš... Pa kamo firma, pa telefon tu. More dinar po dinar, mora živimo. Penzije male. Koliko je prvomajska penzija? Pa ću vam kažem, supruga moja koliko ima penzija? 21.000. Moja supruga, Ana, znate, radi u rad, 14.000 ima penzija. Nisu računali ono vreme kad je bilo 90. E pa ja sam kad je prva isplata što je bila u prvima, ja sam uzela par. I izašla sam sa 31. Ono vreme sankcija, taj deo, nisu im računali ništa. Kad je bila marka plata? S 15.000 na tešku penziju. A sad 10 godine znači 20.000. Borite se. Ajde, vidimo se obavezno. Prijatno. Zdravo. Piroćanke se bore za život. Šta da radimo? S ove penzije ne možda se opstane. Evo sad razgovaram s ovom ženom. Bilo u 1. maju ima 20.000 penziju. Ja 1. maj turizm biro, imam 22.400. Njoj je rekao malo pre, moja supruga 14.000 u 1. maj, ja na imam penziju. Jer mi su računali tamo ono kad beše sankcije. Kad su primali marku. Vlada pa nema ni penziju. Da. Šta vi od ovoga radite, a šta sve radite vi sami? Sve sem kutije, kao drvene kutije, kao repromaterijal nabavljam, ali dobro, sve da. Ostalo sama. Ide li prodaje? Pa, kako kad. Kako nekad, kad? Više nekad manje, ali eto, moramo da ubijamo vreme i da se nadamo. Dobro, ajde. I vi imate isto tehnologiju. Molim? Dobar dan. Dobar dan. Sa onom ženom sam razgovarao tamo. Da. I vi imate istu tehnologiju ili ste zajedno? Mi smo zajedno, svaki ima na svoj način. Da. Tehnologija jeste... Od novine, ali... od novine. Tako je. Ali to je neverovatno, ja nisam mogao verujem da je to od novine. Jeste. Pa šta je... A šta je novina? Drvo. Drvo. A kad novina dođe u dodir sa drvofiks, aha, kao čvrste, očvrsne, šta aha onda? A šta ona kaže, prvo nešto motate kao... To je tehnika pletenja od pruća. Aha. Samo što su sad neki ljudi došli do
da kažem, do ideje da upotrebe papir pa da naprave te cevčice ili kako što će. Aha, vi prvo pravite cevčice pa... Tapiće, da, koji oponašaju one, ono pluće. Aha. Dobro. Znate što je dobro, što je originalno, što ste vi sam? E, onda se tu ubaci tehnika dekupaž. A ovo? To su drvene oklagice, to je drvo već. To pravite sve? To ne pravim ja, nego samo dorađujem. Aha. A dobijete sirovinu?